Subota, nedelja, ponedeljak i utorak bila su takmičenja na Kopaoniku u snowboardu u više disciplina. Sad tu je bio slalom, veleslalom, slopestyle i big air. Slalom i veleslalom su discipline gde treba da uhvatiš veću brzinu, da stigneš na vreme. Što bolje vreme imaš, to si bolje mesto, logično. A freestyle discipline su sa skokovima i sa nekim zezancijama i tako dalje, neke Malo zanimljivije stvari. ekstremnije. Da. Vidim da su takmičari izuzetno mladi, gde su do sada Pripreme usavršavali su... svoje veštine i kako... Treninzi i pripreme se uglavnom održavaju na Staroj planini. Naravno, naporno moramo da radimo, jer svaki trud se isplati, kao što se vidi. Koliko već oni vremena treniraju da bi postigli ovakve rezultate? Pa, one dve imaju po 8 godina. Dina je još kao mala počela da vozi, baš je ona super borderka, mila. Ona malo manje trenira, ali ide joj super i snalazi se. Treninzi normalno su jako bitni. Ilija Pešić, on je inače moj mlađi brat. On je isto jako uspešan u ovom sportu, voli i sneg, voli ovaj sport i voli puno da trenira. Nastavljamo naravno da treniramo punom parom. U martu se očekuju još takmičenja, tako da idemo dalje.